Covid bolnica će biti manje kapaciteta nego u Beogradu. Planirano je da ima 500 ležajeva i bit će smeštena u kasarni Rasina. To je lokacija koja je određena, tamo ima puno stvari koje prvo mora da se snime i da se vidi koje će se zgrade renovirati, kako će se priključci vratiti, tako da to se radi još uvek na nivou, da kažem, iznad nas. Onog trenutka kad se bude spustilo na naš nivo, mi ćemo vas odmah obavestiti o tome da bi i naši građani znali, jer treba da znaju. Grad je potpuno spreman da podrži jedan ovakav veliki projekat i on je veoma značajan ne samo za Kruševac, već za čitavu južnu i centralnu Srbiju, istakla je gradonačelnica i dodala. Kruševac je potpuno spreman da logistički podrži ovakav jedan veliki projekat koji je od izuzetne značaja, jer će ova bolnica biti značajna ne samo za grad Kruševac, već i za ovaj, da kažem, donji deo Srbije, gde će moći svi da dobiju jednu kvalitetnu uslugu lečenja, posebno u ovoj situaciji kada imamo virus koji ne bira ni godine, ni pol i uzrast je potpuno nebitan. Biće najopremljenija bolnica i najsavremenija bolnica, tako da što se tiče Kruševca, mi smo potpuno spremni da podržimo logistički ovako jedan veoma važan projekat. Još uvijek nije poznato kada će početi radovi na izgradnji COVID bolnice, dok će rok za završetak radova biti 3 meseca.